Ovo ne samo da je topao i sunčan dan, ovo je i veliki dan pre svega za Staru Pazovu. Čuli ste 750 novih radnih mesta i ovo je vrlo značajan dan za sektor trgovine u cijeloj zemlji. Ovo je još jedan dokaz ne samo da je Delez Grupa jedan od najvećih stranih investitora u Srbiji sa preko milijardu investicija, evo imamo i novih 50 miliona investicija, već ovo je dokaz da je Srbija zaista prepoznata kao dobra investiciona destinacija ne samo za sektor trgovine, već i za mnoge druge kompanije van ove oblasti. Inače, u sektoru trgovine već radi 350.000 ljudi ukupno, to je svaki peti zaposleni u Srbiji, da je svako treće privredno društvo upravo iz sektora trgovine i da je Srbija zemlja sa najvećim potencijalom kada govorimo o uopšte retail tržištu u ovom regionu i vrednost tog tržišta se procenjuje na preko 105 milijardi dolara. Imamo rastući trend u ovom pogledu i ja verujem da će ovo biti dobar signal, kao što sam rekao, za sve strane investitore, ne samo iz sektora trgovine.